Vazduh u Kraljevu tokom prošle nedelje bio je zagađeniji nego inače. O koncentraciji PM10 čestica i o tome kako to utiče na zdravlje, razgovarali smo sa Brankom Ćublirović, savjetnikom za zaštitu životne sredine. Poslednjih 6 dana za koje imamo podatke, znači to je do 20. decembra, 6 dana je bio za redom je bio u kategoriji jako zagađen. Najveće zagađenje je bilo u utorak, 17. decembra, 346,92 mikrograma po metru kubnom, a granična vrednost je 50 mikrograma po metru kubnom, što znači da je baš bilo značajno prekoračenje. Na zagađenje najviše utiču vremenske prilike i individualna ložišta, kažu, i zaštite za životnu sredinu. Znači, saobraćaj mnogo manje utiče, zato što u letnjem periodu nemamo uopšte dana sa prekoračenjem PM10 čestica. Što se tiče zdravlja ljudi, kada je vazduh jako zagađen, kompletna populacija je ugrožena, posebno osetljive grupe, ali ako je jako zagađen, svi su ugroženi i treba da izbjegavaju zadržavanje napolju. Znači, napolju nikakve teže fizičke aktivnosti i koliko više može da se sve preusmeri na zatvoren prostor. Merenje PM10 čestica vrši se od 2011. godine i jedan smo od retkih gradova koji vrši merenje istih. Zato što se dosta pominje podatak da je Kraljevo jako zagađeno, to je zato što mi PM10 čestice merimo, a mnogi gradovi ih ne mere, a ostali parametri retko gde prekoračuju. Što se tiče podataka u koji građani mogu da imaju uvid i zaštite za životnu sredinu, kažu. Mogu da vide na sajtu grada Kraljeva, na sajtu Zavoda za javno zdravlje, a na sajtu Agencije za zaštitu životne sredine postoje podaci koji su sa automatske stanice koja ne meri PM10 čestice. To su trenutni podaci, ali nažalost oni nemaju tehnologiju za merenje PM10 čestica, barem ne ova stanica koja je u Kraljevu. Poslednje informacije o merenju su bile 20. decembra i tada je vazduh bio u kategoriji jako zagađen. Pretpostavlja se da je zbog vetra ove nedelje smanjeno zagađenje.